Dragi prijatelji, poštovani neprijatelji, kako uživate u ovoj diktaturi? Kako ste prošli na vašoj mirnoj šetnji ili burnoj šetnji? Kako su radile prangije, kako su radili suzavci, da li bi se možda ljutili ako sumiramo ova zadnja tri dana koja definitivno će se upisati u istoriju. I ima jedna interesantna majica koju, verovali ne, ja prodajem, ali ne znam ko je napisao taj slogan. I otprilike ovde piše: work for a cause, not for applause, live life to express, not to impress, don't strive to make your presence noticed, just make your absence felt. A prevešću za one koji ne znaju šta to znači, ali generalno znači živi, radi za cilj, a ne za aplauz, ili danas kako svi na socijalnim mrežama radimo za like me i tako dalje. I treba živjeti život da bi se izrazio u tom svom životu, da bi spoznao sebe u tom životu, a ne da bi nekog kao impresionirao. I ono što je najvažnije, mi ne trebamo kao ljudska vrsta da težimo da se uoči naše prisustvo, već ono što je najvažnije, da se oseti naše odsustvo. I ja nosim majicu sa inicijalima Nikole Tesle. I prodajem ovu majicu, pravda vam kažem, koja se zove ljudska vrsta, humankind. I razlog zašto mi njega spominjemo, ne zato što je on bio slavan, nego zato što je ostavio trag iza sebe, bez nekih prevelikih aplauza, gde mi sad želimo da budemo lajkovani iz tog razloga, zato što se kitimo njegovim imenom. A treba da se kitimo svojom željenom idejom, da znamo u suštini ko smo, gde idemo i šta radimo. Smisao emisije Diktator u ime naroda je svrha da smo ga dobili, hte ili ne. Neki smatraju da je to čvrsta ruka, ali diktator se kosi sa tim u ime naroda, jer on radi na sebe, hrani na konto tog naroda. Ne verujem da iko nije video film Gladiator, gde smo imali jednu fantastičnu vojsku legionara i gde smo pokazali kako narod u suštini vraća tu neku svoju slobodu na osnovu nekog, ajde kažemo, fikcionog, možda istinitog heroja, jednog oficira koji je dao pre svega svoju reč svoje državi i svom narodu, a ne nekoj cupiški koji je fenomenalno odglumio Joaquin Phoenix, gde se oni sukobili na kraju u toj areni. Pa to bi bila asocijacija, ovo što smo videli, šta se dešava sa našim legionarima. Kako je to izgledalo kada su oni čuvali taj, nazovi ga, svoj Rim? Šta smo mogli da vidimo u ime koga oni rade ovake stvari? Snaga i moć legionara, ono što se vidi, konjima na ljude. Šta još tu na neki način dodati? Ove lepe dimne signale. I onda goloruki narod i taj neki čudan ocijaj tih nekih ćelavca koji napadaju, koji posle, šta ja znam, kreiraju, provociraju, da bi, evo, u trećem danu došli do nekog mirnog protesta. Ali uvek se podlači ta reč da postoji ta neka udba koja želi da nas nekako zavede, da nas dovede u situaciju da krenemo na legionare koje, šta, kao mi plaćamo. I ovi momci hrabri koji napadaju ovu skupštinu sa svim svojim pravom da izraze svu svoju, da kažem,
muku, šta god ona daje. Ko smo mi? Da li smo zveri, životinje ili čak i dobru kućnu životinju pretvorimo u zver? Ovo bi bio neki šlagvort za mog današnjeg gosta, a to je Višeslav Simić, koji evo, u Meksiku prati aktivista i ja koristim priliku, Simo, da te pozdravim u ovim kakim danima, ili smo teškim danima, laganim danima, kako si preživeo ti tvoj zemljotres u Meksiku, koja je prirodna pojava, za razliku ove društveno-socijalne pojave. Pa pre svega, hvala. Ovo su bolni, strašni dani za sve Srbe i za svakog čoveka koji ima osjećaj časti, dostojanstva i ljubavi prema drugom ljudskom biću, sa osjećanja sa drugima koji pate, i ovo je neizdrživo za većinu nas iz dijaspore, jer jednostavno nemamo ni mogućnosti da ili je veoma teško da se ode u otadžbinu, da se vratimo, da se uključimo u to što se dešava. Pre svega bih hteo da naglasim da je danas rođendan, već kod mene još nije prošla ponoć, ali u Srbiji već jeste, a pošto je ipak Nikola Tesla iz srpskih zemalja, njemu je danas rođendan po srpskom vremenu. Čovjek koji je osvetlio ceo svet, kako kažu, a Srbija i srpski narod još i dalje trule u mraku i u bedi. To je ono što treba da bude nama na pameti danas, jer ne radi se samo o tehnici i o nauci, o tom materijalnom, što je i sam Tesla uvek govorio da je ono duhovno mnogo više i mnogo značajnije, da ovo materijalno proističe iz toga, već da je ono što je duhovno mnogo jače i značajnije, i kada mi živimo u duhovnom mraku ne vredi nam nikakva svetlost, ni elektrike, ni nuklearne energije, ni bilo koje tehnološkog dostignuća, čak i ako je od jednog od najvećih Srba, ako ne i najvećih što se tiče nauke, sve to poteklo. Jedna pozitivna stvar u svemu ovome je nešto što mnogo ljudi nije možda primetili, nije shvatilo. Ja mislim da se treba naglasiti činjenica da mladi moraju da shvate, da razumeju, da nemaju sada gde ni da odu više. Tako je. I da čak i da se ukinu ove restrikcije na putovanja i na odlaske, i da prođu kroz te karantine, čak i da odu u druge zemlje, dugo vremena neće biti posla ni za koga. Osim možda za najvrhunske stručnjake u nekim oblastima, ali čak ni konobari, ni najprostije zanimanja gde ne treba ni škola, ni čak ni jezik da se zna, neće postojati. Moraju mladi naročito da shvate, a i svi drugi, da smo zarobljeni u Srbiji. Čak i mi koji smo van, mi smo zarobljeni Srbijom, jer mi svi imamo nekog koga volimo i koga kome pomažemo tamo. Da li konkretno svoju porodicu ili nekada neku tuđu decu čiji roditelji nemaju para, mi smo svi odgojili i školovali na desetine dece, svako pomalo, svako negde ovde, negde ovde, onde, pomalo nekim poklonima, nekim davanjima, i mi isto tako osjećamo, bez obzira što smo tako daleko fizički, ali smo i srcem i dušom uvek uz naš narod. Druga stvar koja je vrlo bitna ovde da se razume, iako u naslovu stoji reč diktator, diktator je promenilo značenje jedne od reči koje, kao i mnoge druge, promenila značenje od one osnovne, iz onog osnovnog značenja kada je mišljena. Diktator je pozitivna stvar, diktator je spasila, diktator je onaj soter na grčkom, i mesaja, mesija u jevrejskom, i za sve hrišćane poznata reč. Diktator se imenuje od naroda kao osoba od najvećeg poverenja, sa najvećim moralnim standardima, integritetom, čovek za koga svi znaju i veruju da neće iskoristiti tu apsolutnu moć za sebe, nego za narod i za državu. Da reši to začepljenje, taj problem gde se država zaglavila. Čak i naglašavam da je za državu mnogo važnije nego za narod, jer narod bez države, mi znamo na što se to svodi, evo su nam Kurdi kao primjer i stotine drugih naroda koji postoje samo u Americi, našoj domovini, lijepoj, pošto smo dvojica Amerikanci,
po pasošu, kao i mnogi drugi Srbi, to je naša država. Čak i u toj zemlji postoji, na teritoriji koju oni smatruju svojom, postoji preko 600 nacija koje su priznate od strane Sjedinjenih Američkih Država međunarodnim ugovorima već nekoliko vekova, čak i po 3 veka u nekim slučajevima, ali ti narodi nemaju svoju državu. U Kanadi, koja nam je još gore iznad, ima preko 600 naroda koji nemaju svoju državu. Iako imaju ugovore sa krunom, zato se Kanada ne može ni da promeni državno uređenje iz monarhije, jer svi ti narodi onda raskidi ugovor sa krunom. Ako Kanada raskine ugovor sa krunom, ti narodi automatski postaju još slobodni i nezavisni. Samo ovde u Meksiku ima skoro 70 nacija koje su priznate, kojima su na papiru data velika prava, i ovde čak možda i najviše od svih ovih država, barem na severu Amerike. Znači, država je najveći, ja to stalno ponavljam, već sam dosadan i samome sebi, ali država je dragulj, najvredniji dragulj u kruni jednog naroda. U toj kruni ima mnogo drugih stvari, ali ovo je najvredniji dragulj, jer ništa narodu ne vredi, ne ništa, ali suština postojanja naroda je da ostvari svoju državnost i državotvornost, da ima suverenitet, znači samo državlje i lično, da svaki čovek u toj državi ima onu količinu samodržavnosti, suverenosti lične, da može da odlučuje o onim stvarima koje država treba da mu garantuje, što je osnova naše druge domovine Sjedinjenih Američkih Država, što znamo i koje je proučavao federalističke papire, takozvane osnovu američke državnosti, raspravu o ustavnosti, ustavnom poretku, državnom poretku i tako dalje, da mora da se obezbedi barem 4, ako ne 5 osnovnih stvari koje čine onu suštinu suverenosti lične, koja se garantuje suverenošću države, koja brani od spolja i iznutra da čovek može to da dostigne. Mi to nemamo više u Srbiji. Znači, prvo i osnovno to je zdravstvo. Da smo slobodni vlasnici svoga sopstvenog tela. Znači, evo, ovaj psihopata i ludak priča da će morati da se vakcinišu preko 2 miliona ljudi. Znači, nečim što mi ne znamo ni šta je, ni o čemu se radi, nije testirano, nije ovaj, da li ćemo moći da dopustimo da oni idu od kuće do kuće, da biraju nasumce, da špricaju ljude, da ubacuju to našim majkama, rekao svim penzionerima, znači moje majci, kako se kaže, ali zaboravio sam, treba neko da dođe da ubrizgava neku substancu u njeno telo. Znači, to je jedna stvar. Druga stvar je taj suverenitet, suverenost alimentarna, to je prehrane. Znači, mi nemamo više, naravno, taj jadan narod u Beogradu uskoro neće imati šta da jede. I da ima, neće imati čime to da kupi. Znači, mi smo izgubili tu jednu od osnova postojanja. Treća stvar je svojina. Znači, oni sada, pošto upadamo svi u dužničko ropstvo, mogu da otimaju, da uzimaju i da jednostavno razvlašćuju ljude i da pretvaraju sve u potpune prostjake, u bednike koje ostaju bez ičega. I četvrta stvar koja je osnovni temelj suverenosti lične koje treba da garantuje država, a to znamo iz Amerike, da federalna vlada nema ingerencije na obrazovanje, već da roditelji, porodica, u prvoj instanci roditelji koji su vlasnici odgovorni za tu decu, odlučuju o tome šta će ta deca da budu, kako će biti obrazovani, šta će da im predaju u školi, u šta će da ih pretvaraju. Dobro, nemoj, ajde Simo da se koncentrišemo, zato što mislim da je ovo jedna određena... Da, ako smo šta naučili, naučili smo i kroz školski sistem i kroz sagledavanjem da postoje neke zemlje koje imaju neke određene sisteme i lako se ugledati i uporediti šta i kako je. I najlakše je izaći iz našeg sistema u bilo koji drugi sistem i vidimo da postoje i drugi sistemi koji su manje ili više funkcionalni. Ali mislim da živimo danas u jednom istorijskom elementu koji treba da prvo sažmemo broj 1, da li mi imamo vladu,
da li imamo mi premijerku, da li imamo ove izbore uspešne, jer pazi, ti si se bacio sad konkretno na vakcinu i ajde da se i vratimo i na koronu koja hara svetom, koja je aktuelna, koja će sigurno proizvesti neki rezultat u ovim protestima, da će neki ljudi da se zaraze, ako su se zarazili na žurci kod Vučića, pa ja mislim zarazit će se i ispred dva konja tamo što pokušavaju da urušavaju. Jer ovde ono što mene konkretno muči jeste, jeli, koliko imamo Srbija, prvu, drugu, treću, četvrtu. Evo, danas smo isto na neki način videli da imamo jednu koja je miroljubiva i drugo koja je ratoborna. I sad mi kažemo, pa ovi miroljubivi su hodali već zadnjih 2 godine, 3 godine, 5 godina i verovatno bi došli do Indije i na Gandijev grob sa tom formom. Onda sa ovom drugom formom svi su rekli, opa, evo ga neka akcija, vreme je. I stalno se čeka to neko vreme, međutim, umeđu zupčaniku, mi smo uvek znali da su ljudi koji su skloni takim hrabrim stvarima, kao što je da kažem, ne bih želeo da budem pogrešno shvaćen, ali slika na neki način pokazuje vrlo dobro. Znači, ljudi koji imaju kapuljače i ljudi koji su, neću da ih nazovem sada, kako da ih nazovem, i nemam nikakve aspiracije, ali to su navijači, to su ljudi koji su se dokazali već u svim tim uličnim borbama skidanje koje kakvih sistema. Da je ovaj naš zlotvor, diktator protiv svog naroda, a mi sada tražimo protivtežu diktatora u ime naroda, što ćemo da obrazložimo, je odma uzeo njih do legionara da mogu da mu služe, bez obzira što su ovom bojom ili onom bojom obeleženi, da se sukobe sa svojom ličnom, da kažem, vojskom, da isceniraju nešto što lično na neki način to i liči. Znači, ovi što su mirni, oni bi ako mogu mirno da dobiju nešto, i dobili su ga, a ovi što nasilno su dali tu kapislu, sada kada je trenutak da se nađe ta neka međuborba i da se ruši taj loš režim i ta država, ako ćemo da je nazovemo država, za mene ova država, A to nije država, ne, moram da uletim tu, hajde. ovde se više ne radi o državi, ovde se radi o privatnoj zločinačkoj korporaciji, mafijaškom udruženju. To više nije država koja je samo preuzela, otela je i uzela kao taoce Jeste. celu državu i državni aparat i sve organe vlasti i sve Da. mehanizme i instrumente koje bi trebalo da postoje od države. Znači, tu države više nema. Pitanje je bilo isto da li imamo vladu, da li ima šta tamo postoji. Znači, ne postoji ništa. Oni su sami krivi što su iz te lažne države koju, znači, masku su stavili državnosti na tu mafijašku bandu, sami su svojom glupošću i nesposobnošću uveli ceo narod i celu državu u jedan pravni vakum u kome su doveli do toga da je istekao mandat Skupštini, istekao mandat vladi. Znači, sve su ovo foliranti i lažno se predstavljaju, što je krivično delo. Nemaju ovlašćenja, sve što su oni sada, do sada potpisali, izjavili, učinili, počinili tokom ovog vremena od 3. juna, koliko se ja sećam, je nezakonito i osnova je za krivično gonjenje u budućnosti kada se budu stvari vratile na svoje mesto i napravila država kako treba. Sam predsednik koji je jedini legitimno, da kažemo, na neki način i dalje na toj funkciji, on je samome sebi podneo ostavku, to je svojim ponašanjem, upravo ovo što vidimo na ekranu, nasiljem i prekoračivanjem svih ustavnih ovlašćenja, jer on nema ta To je ovlašćenja da dokaz ide i da da će se pregovara i da voditi vrati primer. bilo što je što je ono što on trenutno radi. Dakle, a ustavna, to jest sudska grana vlasti, znamo da ima tri, zakonodavna, izvršna i sudska, ne postoji ni zakonodavna, ni izvršna, imamo ceremonijalnog predsednika, to je jedna funkcija čisto ceremonijalne prirode, nema nikakvo ovlašćenje da se bavi izvršnom vlašću, a sudska vlast je već davno dala ostavku i samu sebi ukinula, jer ne reaguje ni na šta, ni na kakve stvari, ni na kakve kršenja, ničega. Znači, mi nemamo ni najosnovniji element državnosti više koji postoji u Srbiji i samo ta nestabilnost u svetu i
velike sile i okolni neprijatelji kojima smo okruženi sa svih strana ne znaju šta da rade i ne mogu ni sami sebe sada da organizuju da uđu i da umarširaju, oni bi mogli za vrlo kratko vreme da osvoje celu zemlju i da nas porove. I mene to najviše brine da se u ovom kontekstu ne desi da se pojavi NATO kao institucija koja će da pošalje mirovne trupe i da nas osvoje i u bukvalnom smislu. Dobro, ja se smatram da je to sve već osvojeno. A naravno, samo nije... Da je vazal samo na svom zadatku. Mene interesuje samo jedna stvar. Evo recimo, na konto ovih tri dana što smo doživjeli, gledali, ti pratiš i vrlo si aktivan, šta kažu svetski mediji? Jer ovde je cela poenta kad te država izneveri i kada te proda, kad te država urušava, obično se čuju neke institucije, neki mediji koji u suštini daju neki konkretan glas. Međutim, još uvijek... Mi nemamo ni crkvu, ni akademiju, ni ove takozvane nezavisne intelektualce, niko se nije pojavio, ni jedan umetnik, niko nije... Pa dobro, nemoj tako, Simo, pazi. Ja bih voleo direktno da te konfrontiram iz tog razloga, zato što si ti apsolutno javna ličnost i nemaš nikakvog prezrenja da kažeš ono što ti je na umu i imaš kritičko mišljenje na osnovu svog, da kažem, univerzitetskog obrazovanja, posebno materije koje ti predaješ, koja je zasnovana na svetskom nivou. Ja tu nemam nikakav problem da tebe apsolutno validiram kao čoveka koji se čuje. Ali sad, sa ovih drugih strana, koga bi ti volao da čuješ? Odnosno, koga bi ti delegirao kao čoveka koji bi bio, da kažem, ta ličnost, taj diktator kome bi mi dali poverenje, u koga ti imaš poverenja momentalno od ličnosti na neki način da su se dokazali, a da ima smisla za ovu celu koncepciju? Upravo to je suština celog problema, jer ovo što smo pričali ranije, što ti pominjao, i ove koji su za mirni način, ove koji su za malo grublji način i za korišćenje nasilja, da bi se suprotstavili zlu, da bi izborili se za dobro neko i za neki red i pravdu, ni jedna ni druga strana ne mogu ništa da postignu sve dok ne postoji cilj, jasno izražen cilj i plan i program koji može da se ostvari. A za to je potrebno da se i pojave lideri, jer ne može, vidimo da idu kao guske kroz maglu, da lutaju, pretvaraju se u šetnje, igraju se kola i sve ostalo i jednostavno nema nikakvog smisla. Možda dođe i 200.000, možda dođe 2 miliona ljudi, ako ništa ne postoji, ne može ništa se uraditi. Znači, u ovom trenutku ja lično ne vidim nikoga tamo. Pa sad smo se vratili na tačku 1, imali smo one mirne proteste. Samo sekundu. Zato je ključna stvar da se napravi senat ili nešto u tom smislu, u smislu ličnosti kojima može da se veruje barem do neke razumne granice, da neće iskoristiti to za lični dolazak na vlast ili pljačku ili bilo šta drugo, da bi se stvorila jedna grupa ljudi koja bi mogla to da prevaziđe, ovaj vakum koji je napravljen i ovo bezvlašće koje postoji trenutno u Srbiji. Znači, ne možemo nikoga da nađemo, ja sam ubeđen da bi ja bolje to radio, da bi ti bolje radio, jer smo... Pa ne znam, ja nisam siguran da bi bolje radio. Ne možemo da, ja sam siguran da bi bolje od ovih radio. Svako ko je rodoljubivi, koji bi bio pošten, bi to bolje uradio. Nego je problem u tome što ne može jedan čovek to sada, ili žena ili bilo ko, da to radi sam. Potrebno je da se stvori ta sabornost među inteligencijom, među ljudima koji su poznati, koji nisu bili umešani u vlast u poslednjih 30-40 godina. Daj mi jednog, brede, zašto bežimo oko svih tih imena? I da se uključe vrhovni, barem zvanično, iako ja u njih ne verujem, moralni autoriteti, a to su lideri verskih zajednica u Srbiji i ljudi iz akademije koji su stručnjaci za prava, za državotvornost, za državnu upravu, za ekonomiju, za financije, svi ti stručnjaci. Treba to okupiti i onda napraviti... Ko? Simo, ko? Pa to je problem u Srbiji, jer neće niko, oni su... Vrlo je lako, treba
samo da dođu i da stanu i da prevaziđu svoje sujete. To je sad ono što je najglavnije. To nego je već decenijama, ako ne i poslednjih 100 godina, ta sujeta i prezir prema pučanstvu, prezir prema sopstvenom narodu, naročito u ovoj klasi koja vlada u tom Beogradu, koja je tu zauzela sve pozicije i koja neće da se pomeri, jer znaju da svaki poremećaj, svaka promena će njih srušiti i svaka normalizacija sistema će njih izbaciti, jer imamo stotine i hiljade najplemenitih, najobrazovanijih ljudi koji su spremni i treba da budu na tim mestima, ne ovi trutovi. Ali, i potpuno... Simo, ja ih ne znam. Ja znam profesora Teodorovića koji javno nastupa. Znam ko je predsednik SANU, znam te neke ličnosti, ali ako oni do sada nisu mogli da se okupe i nađu, bilo su ljudi koji su sedeli za sto, i ako ti sada meni konkretno kažeš bilo koje ime, ja ću da ti kažem kićanku za njega šta ljudi pričaju. Ja ću ti kažem šta ti pričaš za sve njih pojedinačno. Znači, ni ti nisi zadovoljan, a nisi mi dao ni jedno ime iza koga bi ti stao i rekao ja verujem ovom čoveku da, da ga delegiram da bude diktator u ime naroda. Jer... To je problem. Ali, ja opet kažem, u ovom trenutku mi ne možemo da imamo diktatora. Zato što, jer u onom pa ja mislim baš treba da imamo diktatora. Trebalo bi, ali to mora da bude zaista čovjek u koga bi ljudi imali poverenja. Mi trenutno nemamo poverenja ni u koga, ni tamo, ni u dijaspori. Zato je potrebna ta sabornost da se prevaziđu ti te sujete i te podele i te sumnjičavosti i sve ostalo i da se zaista zalegne, da se uradi nešto za otadžbinu, za narod, za samoga. Ma to je suva, ali to je suva priča. Pazi, slušaj, Simo. I tebi i meni ljudi kažu šta ti sereš tamo u Americi, ti si me bombardao i ono. Šta ćeš ti ovo, šta ćeš ti ono. Znači, to je sabornost. Sabornost je ovo što vidiš na ulici. Imaš toliko i toliko ljudi koji će da sednu, imaš toliko i toliko ljudi koji će da arlauču. Imaš ljudi koji su zlopotrebljeni po jednoj i po drugoj osnovi. Oni koji idu Gandijevim putem, ja im želim da dožive njegovo godište, jer toliko će uzeti da ostanu samo u gaćama. Ali poenta, ono što ja sad... To je velika propaganda, jer Gandhi i to sve ima i drugu stranu medalje i druge stvari koje su tu bitne da se znaju. I osnovna stvar je da je Gandhi sam rekao da za uspešnost toga, i to je suština cele te nauke o nenasilju, borbi nenasilnim putem, je da ta druga strana, neprijateljska ili suprotstavljena strana, ima barem trunčicu savesti i milosrđa i samilosti prema drugima. A mi ovde imamo savenu gomilu psihopata i sadista koji vide ove kao sobstvene žrtve koje im same dolaze mazohistički da ih oni plače i da se življavaju nad njima. I oni uživaju u tome, čak doživljavaju, verujem, i seksualno zadovoljstvo u celoj toj stvari. Kad vide one devojke koje tu stoje, oni mogu da ih tuku, da ih biju. Ima svakakvih ljudi na ovom svetu. Znači, to je čitava jedna patologija koju treba posebno istražiti u jednom trenutku kad budemo imali državu kako treba. Ali hoću da kažem, ono što je bitno sada, pošto nemamo ovo, ja ne želim da ispadne da zvučim i da sam ja jedan od očenika koji ne zna ništa i jednostavno dižemo ruke i ajde onda da, što kažu u mom kraju, kraj Morave, da se uhvatimo za ruke i da skočimo u Moravu. Jednostavno da završimo muke. Ne, ima tu, imate sve ove grupe koje se osnivaju, razne, koje na stotine, desetine, stotine tih grupa, da se ti ljudi udruže i da dođu i da kažu, pošto nisu se bavili politikom, nisu uprljani, nisu obeščašćeni, i da dođu i da kažu da pozivaju i da izlože jedan program naciji i narodu o tome koji su zahtevi, šta mora da se desi pre bilo kakvog daljeg pregovaranja. I da oni pozovu ove ljude, da mi znamo da li možda dođe tu Aleksandar Karađorđević kao neki možda čovjek koji će da okupi ljude kao simbol stare državnosti Srbije. Ja lično sumnjam u to i sumnjam da bi on na toj pristoji bi se uplašio od sopstvene senke, a kamoli od revolucije, da dođe patrijarh, se pozove vođa islamske zajednice, jevrejske zajednice, katoličke zajednice, da oni svi dođu sa tim vrhunskim svojim kao moralne gromade, a opet je to smešno, ali ako ne dođu, onda znamo s kim imamo posla.
dođe Pa akademija znam, ali da te takođe pitam jednu studijski stvar, čekaj, čekaj, nemoj da studijski skačeš s jedne program. na druge strane. I suviše je Ne, to ali površno sve što ti pričaš. Mislim, to je sve lepo što nije to, kažeš i to nije, svaki mi moramo političar da priča. nije isto, ja ne obećavam ništa, ja samo ja kao Churchill, ako ga prezirem, obećavam krv, suze i znoj. To je ono što je nama potrebno sada. Mora se žrtvovati, mora se prevazići mnogo toga, jer nema lakog rešenja upravo zbog ovog psihopate i njegovih ovih sadista koji su i mafijaša koji su Srbiju uvukli u ovo stanje gde mi nemamo, ne postoji pravni okvir u okviru koga bi moglo da se bilo šta uradi. Sve se raspalo. Jedina institucija koja postoji trenutno je institucija predsjednika koja nema nikakve ingerencije. Znači tu nema. On je danas rekao, jedina ingerencija koju on ima je da mandatara predloži. A kome da ga predloži kad ne postoji skupština? Izbori su lažni, izbori moraju biti poništeni, ali nema ko da poništi izbore, o tome se radi. Znate, vi ste upali jedno vrzino kolo i ne možete da se izvučete. To je ono dala baba grož da uđe u kolo, da bi dala dva da izađe, ali nema ni gde, ni kako. Znači, mi moramo da po principima, recimo, raspada Austro-Ugarske carevine, gde su se stvorila narodna veća, mora se stvoriti narodna veća, a šta su ovi u Sloveniji, Hrvatskoj, u državi Srba, Hrvata i Slovenaca, ne ovoj kasnjoj, nego onoj prvoj koja je stvorena, koja je trajala mesec dana i koja je onda došla u Beograd da moli da bude priključena Kraljevini Srbiji, koja je uključivala Sloveniju i one teritorije Austro-Ugarske koje su oni okupirali na Nemoj našoj da idemo, teritoriji. Molim te tamo. Ej, slušaj, prvo... Moramo da ovo objasnim, jer oni su onda u tom pravnom beznađu, u pravnom vakumu napravili narodna veća u koja su upravo ušli vrhunski intelektualci, verske vođe, čuveni biznismeni, trgovci, poznati ugledni ljudi koji su onda doneli zakonodavna akta i osnovali vlast koja je onda kroz jednu proceduru koja je trajala mesec dana otišla u Beograd i molila regenta Aleksandra da se priključe Srbi. Istu stvar imamo iz Francuske. Moraju se znati i mora se pričati o tome da bi narod shvatio da postoji procedura koja je priznata u svetu i koja je jedini način da se izađe iz ovoga. Priznata u svetu. Pa svet priznaje ovo što se dešava u Srbiji. O čemu pričaš ti? Svet priznaje... Priznaje svoj interes. Upravo to. Ne može da prizna nešto što je pravno neosnovano. Radi se o toj političkoj strani i radi se o pravnoj, formalnoj strani koja je ovako kako ja pričam. Imamo isto situaciju iz Francuske pred tu čuvenu buržovsku revoluciju gde su treći stalež, najniži stalež, kad ovi nisu hteli da ih slušaju i da ih uzmu u obzir, izašli su iz zgrade koja je bila legitimno proglašena i zvanično i zakonski proglašena za francuski Assemblée Nationale, skupština, da kažemo, izašli su i otišli su na teniske terene koji su bili pokriveni. I tu su proglasili svoju narodnu skupštinu koja je onda preuzela vlast. I kad su ih najurili, oni su se borili da nisu seli i nisu rekli mi nećemo... nije ni Lenin sedeo, nego su... Profesore, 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 možemo da idemo ovako redom, od 13. do 21. veka. Imaš zadnja tri dana, imaš zadnja tri dana, imaš zadnja tri dana, imaš još 10 dana. Mora da se poštuje procedura, neka koja je već ustaljena. Ako čovek ne poštuje proceduru, ko smo mi da poštujemo proceduru? Ma mi poštujemo proceduru ne zbog njega, nego zbog sebe i zbog drugih država koje moraju da prihvate i da spoznaju da smo mi sposoban državotvorni narod, da nismo divljaci, da nismo potpuno haotični. O tome se radi. Ne radi se tu i ta narodna skupština ili narodno veće ili šta god, kako god ga nazvali, tu imamo mogućnost da koristimo jezičke mogućnosti da nazovemo kako mi hoćemo, ali postoji dakle, organ koji je proistekao iz narodne volje i iz potrebe i po prirodnom pravu potrebe za samoodržanjem i da je narod to preuzeo i da su vrhunski predstavnici naroda, najugledniji, to uzeli u svoje ruke, da se proglasi da je on svrgnut
i uklonjen, da ne bi smetao, jer je on najveća štetočina trenutno. E, moj sin. I najveća opasnost. A ne može, ako idemo tako, e moj Simo, e moj ovo, e moj ono. Znači, Simo, koliko dugo ti, ajde da te pitam jednu stvar, koliko dugo ti kritikuješ demokratsku vlast u našoj zemlji? Nikad nije bila demokratska vlast. Pa znači, znači dobro. Togo mog života koje je pola veka, tako je, nikad nije postojala demokratska vlast. Ajde sad, drugo pitanje. Postojali su nagovešti da će doći do uspostavljanja demokratske vlasti, velike nade, ali nikad se nije desilo. Znači, sve to je laž i prevara, tu ne postoji nikakva demokratija. E, sada. Upravo i rekao, oni su sada konačno skinuli sami sebi masku i razgolitili se u cijelim svetu. Dobro, ali da te pitam jedno drugo, drugo pitanje, koliko misliš da će uzeti ti tvoji normativi da se uspostave u zemlji koja se danas ovako zadesila? Ako bi imali odgovorne ljude u ovom smislu kao što se... Nisi mi dao ni jednog, brate, osim sebe što si delegirao. Ma, to sam se... Ja te prihvatam kao tebe, kao ime i prezime, ti meni daj drugog. Ja znam da se svi drugi nameću, ja znam da svi tvrde da mogu da promene sve. Da bismo ti i ja bolje to radili, u tom smislu sam rekao, ne delegiram. Slažem se sa tobom. Ali hoću da kažem da ljudi koji tamo žive i koji kad već insistiraju da mi iz dijaspore nemamo prava da se mešamo, mi hoćemo da pomognemo i da uradimo sve što možemo, ali tamo ljudi moraju da shvate i zbog sebe, i zbog svoje dece, i zbog cele države, i zbog naroda, i zbog dostojanstva ljudskog generalno gledano, moraju da prevaziđu sve to i da se okupe i da to urade. A kažem opet, i ovi ljudi koji su u tim organizacijama koje postoje po Srbiji, koji zaštićuju reke, koji se bore za jednu stvar, za drugu stvar, za sve ove plemenite stvari, za zaštitu čovjeka okoline, svi ti projekti koji postoje, da se oni okupe, ako su već spremni da se bore za to, da moraju onda da dođu i da upute poziv kao predstavnici naroda, jer ipak nekog predstavljaju. Znači, sami time što su osnovali te grupe, registrovali te organizacije, nisu se bavili politikom da dođu, jer ono što je najvažnije u ovom trenutku da se shvati je da je već sve odlučeno ko će biti, samo im treba pokriće, jer vidite da se ovi guraju sada. Pa normalno, pa evo. Jer evo, samo trenutku. Sad se nabućka lovata. Čim kad izađe jato, ti bacaš mrežu, vučeš, pozicioniraš se i kupiš. Jer je već odlučeno po tim centrima moći iz inostranstva koji, kao što smo već rekli, vladaju tim delom sveta najviše magijom, kao u onom čarobnjaku iz ovdje. Šta fali, molim te. Njima treba pokrić, jer ne mogu sada da imenuju Đilas ili Jeremića, bilo što i Tadića, samo trenutak, strpi se, molim te. Njima je potrebno da se oni pojave za jednu fotografiju, da su na čelu i da izgleda kao da ih prihvata narod. I to bi bilo dovoljno da onda izleti, evo ga, ambasador Amerike je već protivno generalnoj politici spoljnoj Amerike iz Bele kuće, jer State Department je potpuno van tog sistema, ne može da se meša, ne može da utiče. Znači, ambasador Amerike je već osudio narod Srbije zato što želi slobodu, pobogu iz zemlje. Nek jede govna taj ambasador i State Department. To mu ja kao Amerikanac kažem. Da, pa ja bi mu to isto rekao. Ali ono što ja ću za tebe, jedi govna ambasadore. Da oni, vaša ekscelencija, ma možda. Da oni imaju sve to sređeno i kažem ti, samo im je potrebno da tu facu nalepe, da se vidi da kao vodi narod i da onda dođe da kažu evo postignuto je, mi smo odredili da se vrate oni bivši. Zato je vrlo dobro što se ovo desilo, da su ih najurili i razjurili sa tih skupova i da nikako ne dozvole da se oni vrate na bilo koji način. Niko ko je poslednjih 40 godina bio na vlasti ne sme da priđe bilo gde, može u masi da stoji kao običan građanin, jer niko više ne sme tu da bude. Zato je potrebno da taj novi, mladi svet koji u tim organizacijama izađe, da dođu, da se sretnu, imaju internet, imaju telefone, pa mi smo se sretali, nisu nam davali roditelji da koristimo kućni telefon da ne bi trošili pare. Dobro. Profesore, ubićeš me sa istorijom. Tesla vizija je mediji budućnosti. Daj mi budućnost, molim te. Ako ne možeš da gledaš u šolju... Budućnost se stvara trudom i radom i pametnim, pažljivim
organizacijom koja je neophodna da se uspostavi koji je cilj i kako ćemo doći do njega, da se odaberu ljudi koji će to da urade, ovo sve drugo propada. Daj mi jednog, daj mi jednog da ga dovedem u program, odmah. Koga god izabereš, dovešću ga u program da vidimo da li će da pristupi tebi i meni. Za dobrobit naše Srbije. Nenametljiv, osim kad nešto pričam ovako naučnički. Jel može? Ajde te pitam jednu stvar drugu. Ne mogu ja da dajem sebi, ja sam suviše fino vaspitan i patriotski. Svi su oni fino vaspitani, sve lepi ljudi. Ne mogu ja da preuzimam na sebe tu toliku sujetu da ja nekoga imenujem ili da ja sebe imenujem za bilo šta. Ne mogu tako da radim. Ja samo kažem da ovi koji su već u sistemu, u tom narodnom samoorganizovanju odabrani i vode te grupe, ako su uspjeli da se organizuju da štite reke Stare planine, to mi sad jedno pada na pamet, ili za zaštitu čovjeka okoline, imamo gospodina Aleksića iz Novog Sada, šta god ko misli o njemu, ipak je učinio puno. Da ti ljudi dođu i bez sujete se okupe i da onda zahtevaju od naše vrhunske inteligencije, stručnjaka i verskih lidera da dođu, ako neće, znamo onda na kakvom smo terenu i da s njima više ne možemo da računamo. I da mora na drugi način... Ajde Aleksić, ajde Aleksić. Svaka čast čoveku, čovek koji apsolutno život daje za svoje... Ja ga isto lično cenim. Ja ga isto lično cenim. Ali ja znam da je on aktivan zadnjih 15-20 godina. I više. Čovek je spreman da tvoj život... Život daje svoj, jeste. I vidjeli smo ga ispred Skupštine, i vidjeli smo ga i štrajku glađa, i vidjeli smo ga svuda gde god je bio. Znači, maltene, izludeo je čovek noseći svoju poruku i dokle je stigao. A zato što nema te sabornosti, nema tog udruživanja, o tome se rade, ja to insistiram da to je jedini način, ne može drugačije da se uradi. Ja bih volao da sam ja Džingis Khan koji ima hordu Mongola, Tatara i ne znam koga. Ja bih volao da sam Vučić. I da ja uprem prstom i kažem kolji ih sve i zatrpavaj negdje i bacaj u Dunav, u mutno Dunav i ih nosi u Crno more tamo. Pa da onda ja naredim kako će da bude. Naravno, to svako od nas misli, jer mi smo ljudi svi, to nije samo srpski, nego je potpuno ljudski, da se to po kratkom postupku, što je Radovan III. Rekao, pobiješ i gotova stvar. Ali, bitno je zbog savesti, zbog osnivanja države na dobrim temeljima, da se to uradi kako treba. I Karađorđe je to radio po proceduri nekoj. Pa i oni su mogli da kažu, pa koga ćemo? Pa mora nekoga da uzmu za... Ali moraju da se okupe ljudi koji će to da urade. I Miloša su isto, i on je to čuveno njegovo, barem tako se priča, ako nije bilo baš tako, evo mene, evo vas, rat s Turcima. Znači, u ovom slučaju su Turci, kalifat je naša sopstvena policija. Umesto da bude na našoj strani i da srušimo te Turke, oni su postali janičari koji kolju i bio totalno zetu. Oni su prešli tu granicu gde više nisu prijatelji ni naroda. Oni su onaj hostis, neprijatelj ljudskog roda, što je u Starom Rimu. Opet se ja vraćam na istoriju, ali to je istorija učiteljica života, istorija magistra VTS. Mora da se znaju te stvari, jer nas uče da jedan način je dobar, jedan način uspeva, drugi način... Istorija se ponavlja, jesi čuo tu pesmu? Naravno. I da se ne bi ponovila kao farsa, kao što se nama dešavalo 2000-te, pa čak i ranije, i da ne bismo imali opet farsu u kojoj stradaju svi, a najviše nevini, mi moramo da uradimo ozbiljne stvari, da nađemo ozbiljne ljude koji nisu klovnovi, koji nisu budaletine kao Sergej, kao mudri starac. On je mlad, ne političar, novo lice. Hoće da dođe druga budala. Ne radi se samo o novom licu, to je neophodno u ovom slučaju, ali mora da, opet naglašavam, mora da bude ozbiljan čovek, mora da bude čovek koji zna nešto, koji razume stvari, koji je državotvorac, a ne sujetna budaletina koja će tu da dođe da bi nakačio titulu predsjednika ili ne znam ja ministra i da onda upropasti kao što su ovo sve upropasti. Mora da bude osoba koja voli svoj narod, kakav god daje, pa čak i ove policajce, jer i njih treba reformisati, treba ih ubediti, pokazati im da ne može tako. Sve je to, ali to je pravi državnik, to je pravi političar, ajde da spustimo na jedan stepen niže, jer ovo, ja ne volim političare nikakve. Jel to Dragoljub Mićunović?
ja bi se ubio. Jel to Zoran Lutovac? Ja sam sa Lutovcem bio najbolji prijatelj. Jel to Vuk Jeremić? Ja sam bio sa Lutovcem najbolji prijatelj na fakultetu, studirali smo u istoj grupi i bio je divan čovek i dalje smatram da ima neke kvalitete, mada on mene izbegava, sada neće ni da se javi. Žalosno, ali ovaj... Pa zato što si agresivan. I poverovo, pa zato što niko ne želi da se suoči sa istinom. Svi izbegavaju i onda kad se dođe do nečega, onda se kaže, eh, ne može to tako, gotova stvar, nema nade. Pa ajde onda da skočimo u Savu i u Dunav, da završimo muku, da izvršimo samoubistvo, onda da legnemo svi, nek nas pregaze onim oklopnim vozilima i da bude gotova stvar. Nek dođe taj novi narod tu koji više zaslužuje. Oni već imaju planove, ja znam to iz Vašingtona kad sam radio, pravljeni su planovi gde sam ja bio i video sam da se to radi. Pričao sam svim ovim političarima na vlasti da se to radi, oni su se svi smeli kao budaletima. I pričali ti izmišljaš, ti si teoretičar zavere i ovo. Znači, mi moramo da predupredimo sve te planove koji se stvaraju i koji se sprovode, ne samo stvaraju, da se sprovode 20 godina intenzivno, a i pre toga ovaj, kroz manipulaciju Miloševićem i cele ove bande koje je bilo oko njega. I mi smo se sad vratili ceo krug. A dobro, ajde da te pitam jednu stvar. Ja ću da imam uskoro emisiju sa Zoranom Lutovcem. I kada, zašto sam njega uzeo? Uzeo sam, čekaj, uzeo sam njega za primer iz tog razloga, zato što su oni oslikavali jednu od ideologija modernog novog društva, Demokratska stranka. Videli smo raspad sistema u Demokratskoj stranci, gledamo ga i danas, borbu za ne znam šta, koju ideologiju i gde je njihov sujetni problem, osim da nismo svi postali lude krave i da se tu mesto korone uvuklo nešto drugo. Zove se sujeti ili šta je da je. Šta bi ti želeo, znači konkretno da ga pitam, odnosno kao nekog lidera, ili ti njega direktno eliminišeš čoveka koji je vrlo uljudan i pristojan u svom obraćanju, nije, da kažem, intelektualno obrazovan kao Sergej, ne može da glumi možda nekog velikog lidera kao što se ovaj pokazuje i dokazuje, ali smatram da čovek koji uspeva da zadrži u zemlji svinja i stoke jedan nivo razgovora i jedan intelekt da trpi, što trpi od mene, tebe i svih drugih, šta bi želeo, šta bi ga pitao? On je izuzetno bio, još na fakultetu bio izuzetno obrazovan i veoma pošten i zanimljiv i duhovit i sve ostalo. Mi smo, na primer, imali veliki problem jer smo on i ja bili odlučili da budemo u jednoj grupi na teoriji političkih sistema, jer je trebalo da stvorimo novu partiju. I svi su drugi stvorili komunističku partiju, jer su se bojali da bilo što uradi. Jedno smo Lutovac i ja stvorili Demokratsku stranku. To je bilo 10. i 5. četvrte, ne znam ja, kad smo studirali, kad smo bili baš mladi, ludi, blesavi i tako dalje. Znači, ja znam da je njegova srž i duština izuzetno je pristoja, naravno. Njegov problem je što se našao u tom polusvetu u kome on ne pripada. I samo da ispravim da nikako on nije toliko obrazovan kao, da nije tačno da nije obrazovan kao što je obrazovan Sergej. Sergej je glumac, nije on ništa obrazovan. Lutovac je veoma obrazovan i veoma duboko obrazovan u tom smislu političkom, ali on ne može da se izbori s ovim divljacima i s ovim mrziteljima, kako voli naš predsjednik da kaže. Jel ti misliš da sam ja insuirao da je Sergej obrazovan? Pa tako je ispalo, ja sam tako razumio. Tako je ispalo. Pa Sergej je ispao kako je ispao. A znam. Vrlo obrazovan. Vrlo obrazovan. Da se ja šokirao, zato hoću da naglasim da je to nemoguće da si to rekao da bi se uporedio ljudi sa ovim. Nažalost, oni su svi iz tog milija. Ja bih njega, evo šta bih ga pitao. Da li je Srbin i da li bi se borio za srpski suverenitet? Za samodržavnost. To je bilo prvi, to je likmus test, jer ako mi treba da, nismo ni obnovili suverenitet, a mi već treba da se ucapamo u neku Evropsku uniju, koja nas ocenjuje, siluje, maltretira, ponižava, pa ja nisam mazohista, da se u to uvlačim u jedan bolesni odnos politički, koji u stvari seksualni odnos u tom smislu da te neko mrcvari i uživa u tome, a ti treba još da uživaš i da budeš zahvalan što te siluje tu već 20 godina. Znači, to je ono što je suštinsko kod svih njih. Jesi ti Srbin? Osim ako nisu Srbija. Čekaj, i sad sklonimo Lutovca. Evo, sklonimo Lutovca. Ostoji dalje polusvet.
Koga dovodiš ovaj da se bavi sa polusvetom? Ili treba da stvoriš polusvet, a da ostaviš Lutovca? Sad me ti stavljaš u situaciju da sam ja kralj koji ne, onda... Ne, pa ja sam ti dao titulu, ej, ja sam ti dao titulu da budeš diktator u ime naroda. Ja sam samome sebi već dao jednu titulu princ od Kosova u Vašingtonu na jednom skupu, da se može čak i pričati o toj misli, kad sam ja otišao lično, privatno, naša ambasada nije bila zainteresovana za to posle okupacija Kosova, i oni su napravili tamo te velike korporacije i američka vlada, ja sam platio, mislim, bilo je 1000 dolara ulaznica, i platio sam iz svog džepa, jer sam urgirao da ove srpske organizacije idu, niko nije hteo, nećemo da se mešamo, ambasada je bila potpuno smrznuta od straha da se uopšte petlja u bilo šta što je srpska stvar. Jaka ambasada. Pa naravno, i ja odem i uđem unutra i vidim, a pričalo se o sudbini Kosova, to je bilo 2002. kad je već to bilo tako, 2001. drugi godine, odmah nakon okupacije, o budućnosti Kosova. Ja uđem i vidim pet predsednika Kosova, svi stavili onu nalepnicu kao što u Americi i sad i u Srbiji ima, ja pogledam 17 predsednika vlade, ne znam koliko ambasadora, svi su neke ekscelencije, nešto, i meni ovako škljocne u glavi, izađem, bila jedna mala Rumunka na ulazu, je radila kao taj osoba koja je registrovala se, ja kažem, izvinite, ja bih, vidim da niko nije poštovao inkognito, trebalo je svi da dođem inkognito, ali su svi stavili titule, mogu li ja da stavim svoju titulu? I ona kaže, pa može, naravno, kako god vi kažete. I ja kažem, His Royal Highness, the Prince of Kosovo. I ona samo što nije palo u nesvesti, ali mi je to uradili, i meni, ja stavim to. I naravno, ovi senatori, kad sam ušao, ja se sad napumpao gore nego Aleksandar Karađorđević, uđem, svi se sjati oko mene, vaše visočanstvo, kraljevsko visočanstvo, ono, i stave me za centralni sto. Jer nisam hteo da budem ja nižeg ranga od šiptara. Znači, kraljevsko visočanstvo, princa Kosova je uvek na višem rangu i tu sam bio. Znači, nije meni to da neću titulu, ali ako ima smisla. A ovako, kad ja nemam nikakvu vlast, niti bilo šta, ovde sam se bar zavitlavao sa ovim šiptarima i sa ambasadorom Albanije na tom ručku i na toj konferenciji, bar sam imao meta ako nisu druga. Ali ja ne mogu da sebi dozvolim da ja nekako imenujem ili bilo šta. Jel bi voleo da budeš deo vlasti? Jel bi voleo da budeš vlast u Srbiji? Samo ako bih mogao da zaista radim nešto. Ja sam se za vreme Đinđića 2 puta vraćao u Srbiju po pozivu njegovom i ljudi oko njega. I oba puta sam posle par nedelja napuštao i vraćao se u Ameriku, jer sam vidio da je to jedna potpuno jedan haos, jedan lopovluk, jedan kriminal, do te mere da je to bilo neizdržljivo, a nije imalo nikakvog mehanizma. Koja je to godina bila? Je bilo odmah, 2001. A zamisli sad kako su to usavršili, a? Kako je to sad? Kako to šta čljaka? Konfucije je rekao Kung Tse, kako je, opet ja na istoriju, 2500 godina. Ubićeš me s istorijom. A moram, ali Kung Tse je rekao, gospodar Kung, što ga mi zovemo Konfučije, je rekao, kada su nemoralni ljudi na vlasti, kada je ološ na vlasti, plemenitom čoveku je dužnost da se ne meša u vlast. Kada je vladar dobar, onda je svakome plemenitom čoveku obaveza da bude deo vlasti. E, o tome se radi. Mešati se u nešto što je kriminalna operacija koja se zamaskirala državnošću, to je nedostojno, ne samo nedostojno, nego i opasno, a drugo, to je greh na dušu svakoga ko se umeša u sve to, i to su svi ovi, zato i ne zaslužuju da budu uopšte deo bilo čega. Dobro, da te pitam jednu stvar. Jedan naš, da kažem, naš, koji je bio u dijaspori, vratio se i sa dobrom namerom je ušao, a sad me interesuje šta ti misliš, kakva je njegova namera bila, a on se zove Saša Radulović, koji došao i ušao u vlast da pomogne. Pa vidimo kako je prošao, on je vrlo brzo, ja mislim posle mesec dana. Znam, a ko? Da, tačno. Je li to časno ili nečasno? Ja kad sam ovo bio poznan, ja sam bio poznan kao tehničko lice zbog nekih stvari i odmah sam otišao, niti imao nikakvu vlast, niti bilo šta, ali sam video da se tu radi. Znači, i Radulović, ja imam prema njemu veliko poštovanje, u velikoj meri ga poštujem, ali ovim aktom učešća na izborima je sebi oduzeo legitimitet
jer je saučestvovao u ovome što se upravo nama dešava, da mi ne možemo da izađemo iz ove rupe u kojoj smo gurnuti. Pa ja znam. Smo i zato što nismo pružali otpor da nas neko ne bi gurno. Nismo se bar stameno držali na svojim nogama da ne može da me gurne. A nismo mi baš bili toliki bogalji da nas tako gurnu u ovu ruku, u pravni vakum. Nemam nameru uopšte da ga branim. Ja samo hoću da kažem jednu drugu stvar. Ja samo hoću da kažem da je saučestvo i da je dao legitimnost. Ti si prvo rekao u startu da intelektualci, elitne ličnosti, ljudi sa određenim integritetom treba da istupe i treba da se samorganizuju i da konstruišu nešto. Iz nekog razloga se to ne dešava. Da li je calenzi bite, šta to meni treba, zašto bi ja nasleđivao da vodim neki polusvet, ili zašto bi ulazio u toliku kriminalnu radnju koja je očigledna, da posle mjesec i po dana mora dam sebi otkaz i posle cela javnost da me jebe, ti si bio sa njim. A ovde u drugoj formi, sav narod koji daje neke doprinose ili kupuje sebi kiflu i krofnu, samim tim plaća PDV, puni džepove Aleksandra Vučića koji se kurči da su to njegove pare i da on pomaže svoj narod. Znači, mi dolazimo... Mi smo plaćali poreze, ja nisam, pa sam se dugo tužio sa američkom vladom na kojoj sam morao da platim poreze u ono vreme kad smo bombardovali. A ti si jedan od tih. Da, ja nisam hteo, bio sam se bacio i godinama sam se tužio i izgubio silne pare, ali sam iz principa to radio. Ali je neumitno da platimo, ne možete da kupite, ne možete da kupiš ništa ni ovde u Meksiku, niti bilo gde u svetu da ne platiš neki porez. Hteo ne hteo, da odeš u Severnu Koreju, da se boriš protiv onoga, odeš da kupiš, odeš u hotel, da odsedneš, moraš da platiš. To su neke stvari koje ne mogu da se izbegnu. Ali hoću da kažem, Raduloviću, ozbiljni ljudi koji su zaista, nisu to emotivno gledali, nisu zamerali ulazak u tu vladu i njegovom trajanju u njoj, naročito što je bilo tako kratko, jer su svi svesni toga da je došao sa namerom da nešto uradi i tako dalje. Da ne ulazimo sada da li je to bila istinita namer ili nije, ali očigledno da nije ostao dugo. Ali mu se zamera to što je sada tim nesmotrenim postupkom dao legitimitet, bez obzira što je opet dokazao sve ovo šta se i kako se... Pa šta bi bilo da nije uradio? Čekaj, ajde da uđemo u tu priču. Znači da nije ušao... Da bude ljudima koji bi mogli da budu u toj eliti, u toj grupi ljudi. Znači, da... Izvini, koje eliti, bre? Jesi sada na duo i Jeremića i Đilasa i sve ostalo? Sa kime da bude? Ne pričamo njima. Ne s njima. Znači, imaginarnoj eliti koje ne poznajemo koje? Upravo to što ja pričam je suština da ako ne uradimo to, ako se ta elita ne iskristalizuje, ako ne istupe ti ljudi koji treba da istupe i da urade to, i crkva i sve verske zajednice kao moralni autoriteti, pošto se pozivaju na najsvetije i najveličanstvenije moralne principe. Šta to znači, Simo? Ajde, kaži mi ovako, religiozno. Ako se to ne uradi, nama će onda ili stranci da nametnu opet neku... Ali bežiš mi... neka grupa sileđija koji će da otmu vlast, jer ste vlast... Pa već jesu. Ali će legitimizovati to time što će sebi dati titule. Trenutno već jesu. Pa, oni sada glume, oni su... Pa nema niko diplomu, dali su sebi titule, jebiga. Šta ćemo tome pričati? Ali su sada svi nestali pravno, tehnički gledano, su... nisu više nikakva vlast. Znaš kako ih zabole, zabole njih, burazeru. Ali, ti si isti kao tipični Srbi koji odmah dignu ruke i odmah to sve... Ne, ja samo, pazi, mi smo... Ako želimo da izađemo iz ovog beznađa, postoji nekoliko načina. Ja pričam o ozbiljnom državničkom potezu, načinu koji je jedini pravilan da bi moglo nešto se postići. Drugi način je da nam stranci dođu da kažu, evo ga Jeremić, Silas, Tadić i ova banda da se vrate. I treći način je da dođe do ovog nekog nasilja koje će onda da neki bađa dođe anarhiju da napravi i da udari, da razjuri svetu i da kaže... Velja Ilić će dođe. Ili Velja Ilić, ne daj Bože.
Ali nije to smešno. Ma Simo, ali nisi dao nikome legitimitet, bre. Ti pričaš o marcovcima. Pa nisam ja kralj, niti sam ja patrijarh. Nemam nikakvu titulu, ja sam jedan običan Višeslav Simić iz Trstenika koji, eto, slučajem živi. Ja to cenim i poštujem, ej. Ja cenim i poštujem tvoje kritičko mišljenje. Da bilo koga ja imenujem ili bilo šta. Ja samo pozivam, ako ima patriota, ako ima rodoljuba, ako ima ljudi koji su časni i koji moraju da shvate da je sada taj trenutak koji Konfucije kaže da je dužnost, da je obaveza svakog plemenitog čoveka u smislu ne da je plemić, nego da je ozbiljan, pošten intelektualac, da drži do svog dostojanstva, da ima ljubav prema svom narodu, prema svojoj deci, prema svojoj porodici, prema samome sebi, prema konceptu čoveka kao bića koje je racionalno, koje je razumno, kome je Bog dao, ako hoćemo tako da se izrazimo, i osjećanje ljubavi, samilosti, požrtovanja, žrtve i krajnje žrtve, da se da život za opšte dobro. E, o tome ja pričam. Ako toga nema, onda zaslužujemo da nam dođe neka bitanga koja će onda da radi šta hoće i da siluje te narode još 30 godina. A opet ponavljam, ono što sam rekao na samom početku, mladi treba da shvate da nemaju gde da idu više. To je jedina prava poruka koju si večeras rekao. Po meni. Nije. To je jedina prava poruka. Jer ranije si mogao da promeniš sistem tako što bi otišao u drugu zemlju. A sad moraš da promeniš sistem u svojoj zemlji, jer nemaš zemlju koju ćeš da odeš. Ali nije jedina poruka, to moram da se pobunim protiv toga, jer ja sam, ili sam ja toliko glup i nerazuman, ali sam dao vrlo jasne, ko bude to razumeo, shvatit će što se kaže. Jer postoje principi i procedure koje moraju da se poštuju i postoji prirodno pravo i ljudsko pravo i međunarodno pravo koje daje sve to, tu vlast ljudima koji žele da spasu državu i grupu u kojoj žive od beznadja. Ako bismo bili na nekom brodu koji luta bez kapetana i svi su se podavili, nestali ili se porazboljeli, ima pravo da preuzme neko ko bi bio odgovoran, ko bi se izašao iz te panike, iz tog očaja i preuzeo kormilo da brod vrati u luku, ako može. Ako ne može, potopit će se svi. A može da se desi da će bitange da dođu, da prebiju žene i decu, da ih izbace iz čamaca za spasavanje, da oni skoči, da puste sve, da se i brod država potone i da nestane i da se svi podave i da upadnu u ropstvo raznih vrsta. O tome ja pričam, o tome se radi. Ne može da se ide glavom kroz zid i ne može da se ide kao guska kroz maglu. A to je ono što se dešava. I ni jedna strana, ni ovi miroljubivi, ni ovi koji bi nešto ruše i da pali nasiljem, da sruše vlast, ne mogu ništa da postignu dok nema ciljeva, dok nema zahteva koji moraju da se ispune da bi se nešto dalje moglo da uradi. Znamo, oni su postavljali ciljeve i zahteve i nikad nijedan se nije ispunio. Mi moramo da se vratimo, i to je jedna vrlo važna stvar, opet teoretski, ali i vrlo praktično, jer o tome se radi. U praksi sve strada i propada ako se teorija ne ispoštuje i ne uspostavi kako treba. Mi trenutno nemamo republiku, ako se zovemo Republika Srbija, mi imamo demokratiju u kojoj rulja vlada, u kojoj jači, glasniji vladaju. Znači, mi imamo sistem aklamacija, znači ovi mogu, ovi SNS-ovci idu, jurcaju, biju i uzmu 60% glasova. To nije republika, to nije legitimno, to je protivzakonito i nelegitimno i nema nikakvu osnovu. Mi moramo da vratimo stvari u republiku, u respubliku, u opštu zajedničku stvar, da bi se poštovali principi republikanstva, a ne ove rulje koja vlada. Rulja je Sokrata otrovala, osudila na smrt i proglasila njega kao onoga ko kvari omladinu Atine. Pa i Karađorđe je dobro prošao. O tome se radi. Znači, moramo da sazrimo kao ljudi i ti intelektualci da se izvuku iz pelena u kojih je gurnula država i za tih pišljivih par stotinih hiljada evra koliko imaju te kabinetiće u centru Beograda, u zgradama koje se raspadaju, ona akademija na šta liči. Pa šta mi vredi da me stave u akademiju, bilo sramota da budem tamo sa njima i u toj zgradi, kada je nedostojno sve. Znači, moraju da izađu iz tih pelena, da odrastu hitno, po hitnom postupku, kao orao kad digne svoje mladunče u visi, samo ga pusti. I ako ne nauči da leti, on mu da neko ko
šansi, spusti se pa ga uhvati, pa ga vrati, pa ga, dok ovaj, ako nije, pusti ga da padne i doviđenja. Jer može samo doktrina onaj koji je sposoban. Mi smo bili državotvorni narod, narod koji je uspio da se iz najveće bede, najveće propasti, najveće poniženja, najvećeg mraka, neobrazovanja, prostakluka, za par decenija... Kad je to bilo? Pa kad, posle prvog svjetskog ustanka i narod... Pa nisam bio tada tamo. Mislim, pa, znamo mi, zato postoji istorija da se to beleži, da se tumači, da se vidi na sve pokolenjima. Da ja nauka. Znam, ja znam da u istoriji, istorija ne znam... Istorija je osnovna nauka u prirodnim naukama, u prirodnim, u društvenim naukama. To je matematika... Nije tačno. To nije tačno. Ne. Na šta? Ti sad vređaš matematiku. Ti vređaš matematiku sa lažnim istoričarima i onim pobednicima koji su pisali svoju istoriju. Ne, ne. Matematika u to doba i ovo doba je isto. A sad mi nemamo istoriju sada kakva je bila pre. A ne može... Za vreme staljinizma je bila staljinistička nauka gde je on na silu... Znači ne treba verovati istoriji. Ne, istorija, ja pričam o čistim principima i o konceptima i o stvarima koje su kako treba da budu, a ne o lažima. Lažima se ne bavim jer to je gubljanje vremena. Znači, ne govorim ja o lažnoj istoriji i o tome, ja mogu da se ne napišem istoriju. Pa znam, ali imaš dva seta istoričara, imaš Miloša Kovića, imaš Dubravku Stojanović. Kome verovati? Ma, veruje se istorija, oni su interpretatori. Pa kao i svi drugi. Ne. Imaš ljude koji na osnovu činjenica i dokaza i imaš one koji su ideološki, kao što je bilo za vreme komunizma. Tito beži po Bosni i kurva se sa Nemcima i sa Ustašama, a oni ga proglašavaju najvećim... Pa ne znam ko je to rekao. Ne znam ko je to rekao, ko je to zapisao. Ja ne znam kome da verujem. Moramo da govorimo o jasnim i preciznim jezikom i da uzimamo termine i principe onako kako bi trebalo da bude. Isto opet Konfucije što je rekao, treba vratiti osnovno značenje i pravo značenje rečima, jer ako ja pričam o istoriji, a ti je razumeš kao laž, a ja je razumem kao fundament društva... Pa neka, čekaj, pa zar istorija neka nije dokazana da je laž? Ma ima puno stvari... kao i u matematici, što su mislili, mnogi naučnici su mislili da je zemlja centar univerzuma. Pa kad su saznali da nije, promenili su paradigmu. Mi moramo isto tako da menjamo paradigme koje su uspostavljene. Jer ne možeš, ako operišeš u okviru paradigme koja je lažna, koja je nepravilna, sve će naopako da bude. Kao kad su Amerikanci i Evropljani iz Evropske unije pravili onaj svemirski brod, dva svemirska broda za stanicu, pa su ovi koristili centimetre, ovi su koristili inče. I koristili su iste brojeve, ali su razmere bile drugačije. Kad su se spojile gore, naravno da nisu mogli da se spojimo, ali su se vratili, je sve propalo, ne znam ja šta je bilo, jer ono što je dva inča nije isto što i dva centimetra. To se stvarno desilo? Da. Stvarno se desilo? Da, da, to ne sjeća se tačno koje godine, ali tamo negde 60-ih, 70-ih godina. Simo, boga mi, Google će da te ili opovrgne ili da te validira. Ako sam naučio, sad ako su mene lagali... Ako su mene lagali, lažem i ja vas. E, to je istorija. To je istorija. Ne, to sam ja na univerzitetu u Americi čuo našeg profesora, mog profesora, upravo političkih teorija i taj primer je koristio za to. Znači, možemo mi da pričamo o jednoj stvari, ali su nam razmere i mere drugačije. Znači, ja ovde pričam onome što je ispravno. Ja mogu da kažem biologija ili lekari, a ovamo je neka baba vračara koja tamo gasi ugljevlje. Moramo da razlučimo šta je šta. Znači, ne možeš ti da... O tome se radi što mi nemamo takve te termine... Čekaj, ajde sad svima da te pitam jednu stvar. Znači, nama je potrebno sve iz temelja da se menja, da bi se uspostavilo kako treba. Mi imamo cigle sada razbacane od te države i od celog sistema i od nauke, od školstva i od zdravstva. Sve je to rastuto, udarila je ona kugla i raznela sve. Mi sad to sve moramo da spojimo. Ko će biti taj koji će napraviti plan? Po kojem će onda radna snaga da se složi? Kaži mi, drug Tito ili Staljin? Drug Tito ili Staljin ili Vučić? Ko? Ko će da nam se desi? Pa znam, ali ja ga još ne znam koji je. Pa ne može, mora da se
sazri i mora da se uzme kao ono što opet pričam. Decu u Americi, to sam video moje kolege, ja sam prvi put u životu radio kad sam došao u Ameriku. Jer moji kakvi, ili u Jugoslaviji, ondašnji, da radi dete, pa kako, on je mali. Ja imao 20 godina kad sam otišao tamo, 21, koliko sam imao. Oni me gledaju i kada ti nikad nisi radio. Nikad u životu. A oni su radili. Znači, mora da se sazri, ja sam morao da sazri, morao sam da naučim da kuvam. Moj tate je padnu nesvesno, nego sam ja skuvao ručak. Jer to kako on da skuva ručak, jer tu mora da bude majka. Dobro, daj, možemo mi, Simo, u našoj besedi da pomognemo našem narodu nekako? Evo, ili, ja sam im ili dao... Ili trla baba lad, pa ti si im dao, sredite društvo i treba neko se pojavio, ne znam ko. Imate manual, kako, know-how? Ajde, da ti priznam da ja imam ceo plan, ali neću da ga kažem, zato što će onda da kažu šta će ti dripci iz dijaspore koji imaju spremate na njima, oni se mešaju i dođu, imamo šta oni hoće, šta hoće, taj Stimić tamo negde živi u Meksiku. Meni je moja drugarica, baba Gita, slušaj, meni je moja drugarica, baba Gita, rekla na moje neke postavke, kaže, lako je tebi, ti sediš tamo u Kaliforniji, dođi ovde pa da vidiš kako se živi za 100 dinara. Ja kažem, na šta? Ja sam se digao sa svoje guzice, stao na svoje noge i otišao tamo gde uzimam 100.000 dolara. E sad, što ti ne znaš da se digneš sa svoje guzice i da uzmeš 100.000 kao što uzimaju braća u Srbiji? To je naučena zavisnost. Ma nemam ja problem sa time, ja imam problem sa guzicom, znaš, pomeriš guzicu malo. Znam, a oni ne znaš li tu guzicu imaju, ja neće da ništa uradi, da sami nešto... Morat će, ja mislim da će morati. Da mislim za ceo narod, mislim na ove koje odmah skoče. Većina ljudi su vrlo blagonakloni i hoće da se mi udružimo iz dijaspore, iz matice. Ali uvek se nađe ta gomila koja onda nas toliko zaspe prljavštinom da se nama gadi da se time uopšte i bavimo. Ali isto tako i intelektualce i političare koji žele da urade nešto tamo, korumpiraju ih i stave ih u situaciju da su klasični lopovi. Ja nemam dokaze, imam zdrav razum i vidim kako žive i vidim kako se ponašaju javno i kako se ponašaju van javnosti. I onda mogu da zaslužim da su manje ili više đubrad. I neću da kažem da ih mrzim, nego mogu da ih razumem da rade u sklopu sistema koji tako živi. Znači, sistema polusveta, više polusveta, kako se kaže kada nije polusvet, nego je dvetrećinski polusvet. Kako se to kaže? Jer ne znam kako bi bilo. Nije bitno, nije bitno. Ja samo kažem, i ti i ja imamo apsolutno tu empatiju da želimo da tamo bude bolje. I iz tog razloga mi to pričamo, ne zato da bi se guzili ili da bi mene, ja sebe, dozvoli da ti kažem, ja sebe deklarišem kao državni neprijatelj Republike Srbije. Srbije, te Srbije u kojoj taj Vučić vlada, ja sam državni neprijatelj te zemlje. Ja želim da kolapsira, da propadne. Ne znam koja je cena, jer i ne vidim kao državu. Ličnu anegdotu, istinitu. Ja dođem iz Vašingtona, još dok sam živeo u Vašingtonu i radio tamo u tim institucijama, i dođem u Srbiju i oni mene zovu iz neke službe tamo i ja im kažem neću da ulazim u Beograd, dođete u utrstenik, ja sam ovde registriran, tu mi je kuća, ako već hoćete, i nisam im dao da uđu u stan, jer to je stan moje majke i nemam ja pravo da uvodim bilo koga u kafanu, a okolo su sedli moji prijatelji kojima sam rekao da dođu da slušaju, da imam svedoke. I onda oni meni kažu da ja njima dojavim ko radi protiv Srbije u Vašingtonu. Ja gledam, ne mogu da verujem da su oni našli mene, da im ja delam, pa šta radi ambasada, šta radi drugi, ima tu mnogo drugih metoda da se to radi. Kad je bio Tadić, a Tadić je nedelju dana pre toga bio u Vašingtonu i izdavao Srbiju sa Jeremićem i molio Jeremić da nam otkačite Kosovo, molim vas, kad je završio javni deo. Ja im kažem, a šta ako vam ja javim da je vaš šef najveći taj koji radi najviše protiv Srbije. Oni su bili zabezeknuti, ovi prijatelji su mi rekli da su im facije bile potpuno neverovatne, jer nismo mogli da veruju. Kao kako, koji naš šef, predsednik države. On je upravo bio
da uništava vladiku Artemija i da radi da rastura. A sad se zove mudri starac Nestor. I oni su jednostavno samo ustali i otišli. Eto, o tome se radi, jer oni ostanu zapanjeni, oni nemaju više nikakvo oružje, oni jednostavno ne znaju više ni šta da rade, ni šta da kažu, a ovamo svima se tresu gaće kad se kaže zvala me služba, ja moram da radim. Šta moraš, ne moraš ništa, šta su meni uradili? Ja sam pričao svašta u Vašingtonu u najvećoj sili, u trenutcima kad sam rušio najveće projekte tamo u vezi sa Kosovom, pa mi ništa nije bilo. Čekaj, deklarativno te pitam, ti ne radiš za neku službu? Pa za sve, i za Mostar, i to je isto vrlo, pa ne bi bio u Meksiku. Po zadatku. Po zadatku, da, rušim. E, hajde da završavamo ovu emisiju jednom lepom, dobrom stihu, u smislu, kakva je situacija tamo sa koronom? Ili ideš, ili imaš predavanje, si na internetu, kako se čuvaš, preživeo si zemljotres? Da, zemljotres je bio baš gadan, ali ja sad živim u kući, tako da je bilo, nisam ni ustao, ja sam spavao, radio sam nešto do kasno, pripremamo Stefan Krganović i ja i još neki ljudi, knjige dve već smo spremili, treba da izađu na godišnicu Srebreničke laži, i zbog toga me kad ono objavim blokiraju na internet, na ovom Facebooku po bar tri dana, ali pripremamo dve knjige veoma ozbiljne, naučne, koje dokazuju celu tu stvar, da je laž i prevara, i ne znam, do 6 ujutru sam to radio, pisao i slagao, i sve radimo sami, bez ikakve pomoći, nikakva služba nam ne plaća, niti nam finansira to štampanje i sve ostalo što radimo, i onda sam zaspao. I u sred tog sna odjednom strašno ljuljanje. Zaista je bilo baš gadno dugo i bilo je 7,4 stepena, znači veoma jak stepen. Da, da, da. Ali mi smo se ovde navikli, ko će sad ustaj, treba da izlazim da... Kad proradi instinkt, pa ono, vuna kiča. Nema tu, pa da sam na nekom visokom kapi, opet i ništa ne vredi. Ranije sam u Mexico City-u. Dobro, kaži mi, sad smo momentalno u mesecu kada je Srebrenica uvek aktuelna, šta ti, hoćeš u kratkim crtama ili daš neki teaser, kako ćeš tu knjigu da distribuiraš i kome ćeš da je ponudiš? Pa mi smo... Ako je naučna i dokazna. Da, da, imaju dve knjige. Jedna od oko 600 stranica koja radi presek tih 25 godina, celog slučaja, i ova druga je nekoliko eseja. Mi smo knjigu objavili prošle godine na engleskom jeziku u Americi i u Kanadi i bila je veoma zapažena u tim intelektualnim krugovima. E sad, ja sam je promovisao u Beogradu prošle godine u ovo vreme, bilo je barem ovi intelektualci koji su došli tamo, bila je prepuna sala i bila je veoma uspešno. Mi smo planirali da to isto uradimo na godišnjicu u Beogradu ove godine, na srpskom, ali evo, korona, sve ovo nas je omelo, ali će biti, obe su knjige dostupne i na engleskom i na srpskom, će biti dostupne besplatno u digitalnom obliku, a naravno ova knjiga kao knjiga će biti u knjižarama u Srbiji ili na neki način će se distribucija veoma brzo, a promociju samu ćemo raditi kad neko od nas bude u Srbiji, pa da možemo to da uradimo. Znači, knjige su baš... Ja sam, na primjer, moj deo je bio po pozivu iz univerziteta iz Essexa da napišem to i naterali su me da to radim. Vrlo ozbiljan naučni rad, jer su rekli mi prihvatamo sve, hoćemo drugo mišljenje, ovo ono. Ja sam im odmah rekao i to nećete da objavite. Ja im to predam, oni mi više nisu nikad zvali. Onda me univerzitet iz Salamanke tražio da na španskom to objave, i opet smo pregovarali, kad sam im poslao, više nisam ništa čuo od njih. Jer čim vide, odmah vuna kiču. A kaži mi, da li se... Tako da smo mi to uradimo sami, tako je i krenulo. Ali se još neko bavi o tom? Koje su uključene u tu knjigu. Imamo mladog Milojevića Jovana, koji je rođen Amerikanac, Srbin je, ne zna srpski, ali veoma u Kaliforniji, blizu tebe je u Berkliju, žestoko se bori i oni uradi jednu fantastičnu analizu statističku koja je neumoljiva, ono što ti pričao o matematici. Nije kriva matematika, nije lažna matematika i nije lažna statistika. On je to obradio na fantastičan način i pokazuje sve statistički, znači brojevi ne lažu, ne može da se... A kaži mi, kako se vi iz inostranstva, iz dijaspore, iz raseljanja bavite tom temom, a ljudi tamo se manje bave ili ne proizvode te iste rezultate, ili ste vi izvor
i njihovog rada, odnosno objedinjavanja svih tih stvari da biste na neki način lakše promovisali to, zato što je tamo cenzura, zato što tamo nema što da prođe. Oni se tamo boje. Prvo, ne znam čega se boje, jer ne možete vidjeti kad je istinita stvar, ako se uradi metodološki tačno, ne može niko ništa da vam radi. Naravno, može da vas proganja po tom ideološkom načinu, kao za vreme komunizma koji nikad nije ni nestao i totalitarizma koji dalje vlada debelo u Srbiji i na celom Balkanu, ali ako ste pravi intelektualac, vi imate kao i lekar koji ako je pravi lekar, on je položio zakletvu i zna se kako treba da radi. Ako vi ste jedan pamfletista, onda je to druga stvar. Znači, mi nemamo taj strah, nas ne interesuje, mene barem i znam i ove ljude isto, radi se o činjenicama, metodološki ispravno, sve je zasnovano na principima i ono što opet pričam i što sam pričao ceo, kad se radi po pravilima, po principima, po ustaljenim... Ma slažem se, ali da te pitam, vraćamo se opet na onaj princip istorije. Jel ti možeš da promeniš istoriju sa svojim dokazima i sa svojom knjigom? Zato što ti opovrgavaš nešto što neko tvrdi i što je utanačio kao fakat i kao je uspostavio kao jednu istorijsku... Ne opovrgavam ja, opovrgavaju činjenice. Uh-huh. Ja samo prezentiram činjenice koje su okupljene i obrađene na nauci. Slažem se, ali da li će tvoje telo i tvoj rad... Nema ideologije u ovome što mi radimo. Mi radimo slažem se. A da li će tvoj rad da opovrgne istoriju koju su pobednici napisali? A nije niko još pobednik. Da su oni pobedili, veoma drugačije bi bile stvari. Sada a ko je pobedio? Svet je pobedio. Upravo ono što je najvažnije. Sada je trenutak kada će Vučić, psihopata i veleizdajnik, da pobedu našim neprijateljima u ruke, svojim ludačkim ponašanjima i svi ovi koji njega slede i koji rade na istom zadatku kao i on. Svesno ili nesvesno, nije bitno. Čak i nesvesno počinjen zločin je zločin koji se drugačije kažnjava nego onaj svesno i s predumišljajem, ali je isto tako neumitno da se odgovara. Nepoznavanje zakona, i ako se krše, ne opravdavate od snošenja posledica i kazne zbog kršenja tih zakona koji postoje. Ovde pričamo o moralnim zakonima, o političkim zakonima, o državnim zakonima, o međunarodnom pravu, o našem srpskom pravu i zakonodavstvu i sve ostalo. Znači, tu ima mnogo nivoa. Trenutno, ovi koji su sada foliranti, koji lažu i lažno se predstavljaju da su vlast u Srbiji, oni krše nešto što će sutra odgovarati sigurno za zločine protiv čovečnosti. To mora da se potegne, to će potegnuti. Već postoji grupa nas iz dijaspore koji radimo na toj optužnici koja će ići međunarodnom sudu, jer zločini protiv čovečnosti se mogu počiniti i za vreme mira, ne treba rat. Tako je. Genocid može da se počne za vreme mira. Sve ovo što su radili od korone, ovo što se sada dešava, to sve spada u tu kategoriju. Znači, da vladaju u Srbiji, oni neće smetiti izađu, jer ćemo mi podići optužnice protiv njih. I već ozbiljni advokati, ne srpski, nego američki, francuski i tamo iz Britanije imamo grupu advokata koji su voljni da to rade kao strani državljani koji po principu koji je ustanovljen mogu u nekom selu u Engleskoj da podignu optužnicu koja će onda da bude obavezujuća za sve u okviru sistema međunarodnog prava, Interpola i tako dalje. Znači, oni ne znaju s čime se igraju i bilo bi im bolje da odmah svi priznaju poraz i da se povuku i da možda snose manje posledice nego sutra kada bude bilo kasno. Da. Pa pazi, živimo u doba sada kada se ruše svi ovi spomenici kolonizatorima, Kristofor Kolumbu, spoznajemo jedan robovlasnički trend koji se održavao i dešavao i vidimo i dalje da ništa toga puno se nije promenilo u tom sentimentu, nazovi ga, svih tih kogo da su i devijantni i oh ljudi. Ja bih volao da apsolutno tvoj rad bude tačan, iskren i pravedan, jer mislim, ne verujem da će išta to promeniti po pitanju bilo kojih žrtava, a po pitanju istorije i obraza i svega ostalog, čini se da su ljudi kratke pameti, jedino kad opet treba da se povadi čakija. Zato je neophodno imati taj dragulj u kruni jednog naroda, državnost i suverenost. Samo prava država suverena može sve ovo što mi radimo
dobrovoljno i bez ikakvih para, bez ikakve zarade. Mi smo tu knjigu objavili, nismo uzeli ni dolar, ni dinar, niti bilo šta, sve besplatno i o našem trošku i štampan i sve ostalo. Ove, sve to, ne samo ja, nego svi drugi ljudi na mnogim poljima što radimo, ne radimo za ličnu dobit, nego upravo zato da bi ugradili bar jednu ciglu u tu zgradu državnosti, a da onda ljudi koji rade u okviru te zgrade, u okviru te državne uprave, imaju legitimno pravo na međunarodnom nivou da se bore za istinske i prave srpske nacionalne interese i da onda uspeju da te žrtve ne budu uzaludno žrtve i ne bude se vršilo oskrnavljenje svih tih žrtava, recimo Srba iz Srebrenice, pa čak i muslimana koji su pobijeni na jedan zločinački način. Mi ne negiramo da je tamo došlo... Ja ne volim da pričam o toj temi. Ja imam ekskluzivan intervju koji sam skinuo sa YouTube-a sa čovekom iz Škorpiona koji priznao sve i koji je bio na snimku koji je ubio sve te ljude. Tamo se radi o tome da koliko je, ko je šta uradio, kada, kome i sve ostalo. Znači da ne dozvoli da bude samo jedna strana, a da sve ove hiljade Srba, nevine dece, žena i u Sarajevu za vreme Alije, i ja sam radio za Hag na slučaju Čelebića i kao jedini Srbin koji radio u to vreme na isluđivanju, na istrazi tog strašnog zločina, i znam ja, video sam, intervjusio sam ljude, uzimao njihove izjave i dokumenta imam, imao sam, mislim, nemam ih, evo, tamo su u Hagu i to im je sve nestalo, da je Alije Izetbegović bio tamo i da je video i da je uživao u mučenjima, da je onaj divljak... Slušao sam, čuo sam sve to, da. To su sve stvari koje se znaju. E, zato je nama potrebna država, suverena, koja će onda napravi alijansku... Ej, ajde znači, zadnje pitanje... To je za ono posle, kada se uspostavi prava država, šta treba raditi. Da. Ej, zadnje pitanje, tvoj direktan i konkretan savet, ajde, kažemo, ako neko gleda ovo iz Srbije, apropo, kažem, demonstracija, nešto što verovatno možda neće stati, da provokacija će možda još biti, da pošast još uvek je među svima njima i nama i tako dalje, i šta je to što, kako da kažem, ti od srca, znam da želiš sve dobro, ali da li imaš neki konkretan savet, jer vidim da si delio savete kako se boriti protiv suzavca, kako se boriti protiv tih nekih određenih stvari. Ne znamo dakle ta ekspertiza, ali šta bi, eto, ajde kažeš da završavaš. Učestvovao sam u demonstracijama i u Americi, i u Argentini, i u Brazilu, i ovde u Meksiku, i svašta je bilo. Najgore je bilo u Americi, u Vašingtonu, kad smo demonstrirali protiv Međunarodnog monetarnog fonda, Svetske banke, svih ovih drugih stvari za vreme bombardovanja Jugoslavije, to je bilo najbolje, nisu nas ni uzimali za ozbiljno, pa nije ni bilo, više su nas čuvali nego da su nam brani, ali ove druge stvari su bile vrlo ozbiljne i mi smo imali te ljude koji su bili redari, koji su nas pokušavali, mi smo svi bili naivni, ja sam bio klinac tada, nisam, otkud ja znam kako se ide na demonstraciji, isto ko i ova deca jadna koju šalju i koji pozivaju da dođu, ovaj ludi nogo, dođite, idemo u skupštinu, počekaj, kako, on njega niko nije bio, ali to je druga priča, sam se izdoji, znači već više ne treba njemu ni pričati, pokazuje da je deo tog lažnog sistema i da je zlotvor kao i ovi drugi, znači tu decu prebio, on prođe, nije se ni oznojio, ali ono što je bitno je da nas su, na primjer, obučili kako se, sad ne znam da li postoji druga neka kategorija, nova generacija tih suzavaca i tako dalje, oni koji su tada bacali, kad sam ja bio, nisu se zagrevali, nismo mogli čak i rukom da ih dignemo, ovi sada kažu da oni toliko su vreli da ne može da se uzme rukom, a mi smo imali kante sa žitkim blatom ili sa raznim drugim stvarima, mokru ćebad, razne stvari koje mogu da prekriju to, i rekli su nam da nosimo nešto tvrdo oko bubrega naročito da nas ne opauče i tako dalje. Druga stvar isto da stave nešto što će štititi ovaj deo zlobni, kako se zove, jer oni, baš u Americi, ne znam kako rade, one pantlike plastične, kad zategnu ono seče, moje prijateljice, moram da kažem, glupače su se ugurale, onako male i sitne i nežne, u prvi red i njih su zgrabili i odneli. I onda su im onako brutalno američki ruke na leđa, stavili to, stisli ih, i onda su ih ugurali oni školski autobus. Ti znaš da su američki školski autobusi najneudobnije prevozno sredstvo,
tu su bili, nisu bili napolje da kisnu i da se smrzavali, i unutra su se smrzavali, a drugo, celu noć ih su stavili, nisu im dali ni u WC da idu. Ovo ih je seklo i zaseklo ih. Znači, nisu imali, a rečeno nam je da stavimo kožne, plastične, nešto što ako to stisnu, da ne seče kožu, nego da nas drži tako obuzdane, ali nam ne nanosi štetu. One su bile mesecima, su imale rane, jer ih je to zateglo, a što više su tražili, pokušavali da to labave, onih je više zasecalo. A najgora stvar je bila što su ih stavili tu celu noć i do kasnog prepodneva i oni su svi se uneredili u sopstvenim pantalonama i u gaćama, jer hteli da ih dodatno ponize. I onda vas izvode pred studiju koji ih je sve pustio, ali su poniženi do kraja života. Svaki put kad se setiš tako nečega da si bio, da izvineš usran i upišan pred studijom, i da je sve to zabeleženo, da ste slikali tako utronjano ko Draža Marković pre kad je bio Jagnjeća brigada, to je poniženje. Znači, ta mlada generacija koja je nevina i jadna, koja želi slobodu, koja ide tamo od čistog srca, mora da zna kako da se zaštiti, da ne otimo im bubrige, pa vidimo šta im radi, vidimo onog deska. Kaži mi jednu stvar, molim te, evo, gotovi smo, jel pozivamo ljude da se bore za svoje dostojanstvo, da izađu na izbore, ili ih pozivamo da čekaju? Mora da bude odluka svakog čoveka, ja nemam moralno pravo, ja bih išao da sam tamo, uvek sam išao, i kad god sam bio u Srbiji, kad su bile demonstracije za bilo šta, bio sam uvek tamo, ljudi koji me znaju, imam i dokaze i slike i sve ostalo, podržavao sam sve što je pravedno, što ja mislim da je pravedno, a mislim da ne grešim, još od onog doba Miloševićevog, jer ja sam tek tamo od 96. 7. mogao da se vratim u Srbiju kad sam otišao, 10 godina nisam mogao da se vratim. Dobro, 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 nemoj da mi širiš priču. Ja bih rekao da moraju da nastave, jer ako se sada predaju, očekuju ih narednih 30 godina. Ja sam izgubio 30 godina života, što sam imao priliku kao i ti da živim u Americi po belom svetu, pa opet smo zakinuti za mnoge stvari, zato što smo večito vukli taj teret i kako se to zove, onu kuglu kao da imamo oko noge, ne možemo slobodno da se krećemo, da se razmašemo, zato što nam se uvek nešto tamo, neko traži pare, neka muka nas vezuje za taj jadan narod koji je ostao tamo, porodice, prijatelji i tako dalje. Znači, ako ta deca, ako ti mladi žele neku budućnost, moraju da se izbore protiv ovog psihopata, protiv ovog diktatora u negativnom smislu, koji će im uništiti život, već im je uništio mladost i detinjstvo, a sada naročito zato što neće imati gde ni da odu, i čak i ako odu, bit će u što gore. Dobro, to smo rekli. To smo rekli, samo da naglasim, da mora da se zna, da se ponovi ovo. Slušaj, meni ništa ne fali ovde gde sam, njima puno toga fali, meni njima puno toga fali, ja im želim punu sreću, međutim morat će da ustanu sa svoje guzice, da stanu na svoje dvoje noge i da sklone. Laku noć, Simo, hvala ti. To je dogovor da vakcin će morati da prime svi zdravstveni radnici, vojska, policija, svi šalterski državni službenici, deca od 3 do 12 godina, ispravi me Zlatibor, i najveći deo penzionera. I svi hronični bolesnici. Da bismo izbjegli tu vrstu savršene oluje i najgoreg mogućeg pritiska, gde bi bio kraj kompletnog našeg sistema, gde bi nastupila katastrofa, to je da nam se sudare grip i korona grip. Očekujemo najteži talas oko 1. novembra, korone, pre toga će već krenuti grip i to moramo da izbjegnemo po svaku cenu. U skladu sa tim doneli smo danas odluku i opredelili se za dve velike COVID bolnice,